pita me jedan kolega Švabo, kaže, što se vi, Salko, dole Balkanci, svaki put kad se sretnete, grlite i ljubite? Kaže, kakav vam je to običaj? Kod nas se pruži ruka, sad kako je počela korona, samo se ovako kucnu, halo, halo, i to je to. Kaže, koga vi grlite, kako, je li neko koga dobro poznajete ili koga slabije, koga volite, koga ne volite? Kaže, ko se grli, kak, objasni mi malo. Ma, reko, svak, svakog prijatelju. To ti je kod nas dole, ma, samo ga jedno vidiš odmah, ga, upoznaš ga, grliš ga, reko. To je tako kod nas. Pa kaže, jel se vi volite ili, ili koji je razlog? Ma, kakva, reko, ljubav, prijatelju, nema ti tu ni li od ljubavi. Reko, mi se grlimo odmah, te reko, ovako dole, gledamo niz leđa gdje si najmekši. Pa kad se okreneš da znamo, odakle ćemo te načeti. Ma, reko, grli svak svakog, prijatelju moj. I čim se okreneš, onda ga svak svakom zabija, više ne znaš ko ti je prijatelj, ko ti je dušmanin. Jedini ljudi koje možeš dole na Balkanu zagrlit, iskreno su roditelji. A reko, njih niko više ne grli. To je, reko, izmodiralo, njima se najčešće i ne priča, a kamoli da ih se grli, eto. Pa kaže, možeš mi to objasniti, ma reko, ne može to bola niko objasniti. Objasni ti meni, čuj, možeš mi to objasniti. Bolan ove nauke, ova psihologija i logika, se uče dok ne dođu dole ti balkanska prijateljstva na red. I kad odle dođe, tu prestaje gradivo, nema više. Znači, doviđenja.